Naredne minute ekipa emisije Vikendica posvetit će ljudima koji se nalaze u zrelijoj dobi ili možda ukoliko imate nekog člana familije kome je potrebna dodatna nega. Naredni razgovor, pretpostavljam da će vam biti više nego koristan s obzirom da se sada trenutno nalazimo u jednom privatnom staračkom domu ovde u Zrenjaninu u ulici Dragutinovačkog odreda broj 5. U pitanju je Nera dom i sada razgovaram sa direktorom pomenutog doma, gospodinom Nemanjom Beronjem. Nemanja, hvala vam pre svega što ste nas ugostili ovde. Hvala vam što ste došli. S obzirom da ste novi ste u ovom poslu, eto svega neka dva meseca, ali tako, postojite. Prvo što me zanima jeste kako ste uopšte prepoznali potrebu da Zrenjaninu treba jedan ovakav, ili da kažemo još jedan starački dom? Pa, sticajem okolnosti, moje porodice, ja bili smo prinuđeni otprilike pre dve godine da članove naše najuže familije, zbog njihovih godina, nemogućnosti da brinu sami o sebi, smestimo u starački dom. Tek tada smo videli pravu sliku, koncept, uopšte prepoznali koncept staračkog doma, načine koje se oni odnose prema njima, koliko je to ozbiljan posao i da vredi jednostavno pomagati starim ljudima. Kad kažete kakav je to bio koncept tako, u staračkom domu, poznato je uopšte da nije danas, ajde da kažemo, lako doći, lako udomiti nekog svog u starački dom? Pa jako teško je brinuti uopšte o starim ljudima. Pogotovo ako su vaši, a kamoli da ih... Dakle, ljudima je dosta lako da jednostavno brigu svojima prepuste drugom. A na koji način vi ovde konkretno brinete? Pa ovde se najviše pažnje zasniva na što se tiče nege. Dakle, nega je najvažnija. Imamo medicinsko osoblje koje brine 24 sata korisnicima. Imamo 3 medicinska radnika i 2 negovateljice. Dakle, higijena, nega, kvalitetna ishrana, uslovi za boravak, prostorne sobe. Koliki kapacitet imate? Kapacitet je 18 leševa. Recimo imamo toalet na svakoj etaži, ukupno 3 toaleta. Opremljeni po svim standardima. Dakle, otprilike onako kako je inspekcija tražila od nas. Rekli ste malo čas da, koliko sam razumela, niste bili specijalno zadovoljni uslugom staračkog doma gde ste imali prilike vaše bližnje da udomite. Šta je to što ste, ajde da kažemo, vi ovde otvarajući svoj starački dom ispravili i doveli u red? Pre svega mi smo želili da ovo bude legalno od samog početka. Dakle, mi smo zvanično krenuli početkom avgusta da radimo, ali je procedura trajala nepunih 6 meseci da se dobiju papiri da bi dom krenuo sa radom. Dakle, urađeno je sve po propisima. Dakle, po svim standardima. Sam objekat, instalacije, protivpožarni sistem, veličina soba, prostornost, veličina kreveta, opremljenost toaleta, kupatila, koji su isključivo predviđeni za same korisnike. I sam objekat je predviđen baš za same korisnike i da bude starački dom. Kada neko hoće, ima ideju, želju, tako da udomi nekog svog ovde, šta je to što vas najčešće pitaju, šta je to što ih najčešće zanima? U Srbiji ih najviše zanima cena, naravno, ali isto tako odnos osoblja prema korisnicima. Svako želi za svog najbližnjeg da ima, ne možemo reći da svakome se može posvetiti 24-časovna pažnja, ali se trudimo da svakome odvojimo dovoljno vremena i da se posvetimo. Dakle, to im je jako bitno. Ono što je isto interesantno, vi ovde imate i mogućnost dnevnog, je li tako, boravka? Tako je, dnevnog. Da pomenemo i to. Da, mogućnost dnevnog boravka kada ljudi koji za vreme svojih obaveza poslovnih mogu ostaviti oca, majku ili nekoga, to je prilike do popodnevnih časova. Ko su, Nemanja, trenutno vaši korisnici, a koji su, ajde da kažemo, potencijalni? Odnosno, da li postoje neki uslovi koje moraju da ispune da bi bili korisnici? Uslovi ne postoje. Dakle, mi ovdje prijemo i pokretne i nepokretne korisnike i one jednostavno koji ne mogu da se brinu sami o sebi, kao što su moji. Da li to znači da ne postoji osoba koju ne biste primili ovdje? Ne postoje osoba. Dakle, prioritet je sve ono, recimo, što prioritet je osoba koja je prošla za centar za socijalni rad. Dakle, ali mi primamo sve, i pokretno i nepokretno. Dakle, da ne postoje neki određeni uslovi za primanje. Ko su trenutno, da kažemo, ajde, vaši korisnici? Da li su to ljudi koji imaju dosta godina, da li su to bolesni ljudi? Pa, recimo, najmlađa osoba ovde ima 75 godina, najstariji 88. Većina su pokretni, ali imam recimo i 5 nepokretnih osoba koje su dali zbog nemoći, pada, preloma i tako dalje, ostali u tom stanju i moramo se brinemo o njima. Dakle, njima pružimo dodatno nego posebno.
Da li možda postoje neke, ajde da kažemo, i van nastavne aktivnosti za one koji nisu bolesni i koji su pokretni, naravno? Pa, u principu mi je da toga još nismo došli. Jer jednostavno, ljudi koji borave ovde ne pokazuju, baš zbog svojeg i fizičkog i mentalnog stanja, ne pokazuju mnogo interesovanja za ovo. Kako izgleda jedan njihov dan? Njima je najbitnije, dakle, smeštaj, krevet gde će spavati i obrok. Obroci su im jako bitni, oni su se navikli na to, znači za njih je bitna rutina. Da li imaju nekog s kim razgovaraju svakodnevno? Svakodnevno razgovaraju sa mnom i sa ostalim osobima. Dakle, moja majka dolazi ovde svakog dana, to su medicinske sestre, negovateljice, rodbina koja dolazi, ne bar svakog dana, ali što češće. Imamo rodbina koja dolazi 2 do 3 puta nedeljno. Dakle, uglavnom se vode razgovor između njih. Sad, većina korisnika nisu baš sposobni da sami rasuđuju. To je to, tako da. Koliko je Nemanja teško, možda izazovno, raditi sa starim licima? Pa dosta je teško. Dosta teško raditi sa njima, dosta su zahtevni. Tako da, međutim, evo, mi smo se navikli, ja i pre toga, pošto sam imao svoje 2 bake koje su sad ovde u domu, koje borave. Tako da sam se navikao na to. Mislim, u početku bude jako teško. Pretpostavljam da negde ima i svoje lepe strane, budete ispunjeni nekim lepim osjećajem, ili da? Da pomožete nekom? Već je jedan dan ja provodim ovde. Naravno da sam ispunjen, da. Pomoć starim ljudima ispunjava čovjek. Da. Malo čas, u jednom momentu pomenuli ste da je kod svih korisnika, odnosno onih koji dovedu ovde bolesne stara lica, presudna ipak cena. Koliko su dostupne to vaše usluge? Dostupne jesu. Mi izlazimo ljudima u susret da ne moraju plaćati unapred, da kada se podiže penzija od samog korisnika može se doneti itd. Mada je praksa u većini domova da se recimo plaća unapred. Sada mi imamo ugovore sa lekarskom ordinacijom, lekari izlaze na teren po potrebi, dakle, uvek su dostupni. Ja sam dostupan uvek ovde, dakle, svako od osoblja. Oni obezbeđuju sve što je neophodno, same lekove, rodbene isto takođe obezbeđuje. Tako da to nije naša obaveza, jer mi nismo ustanova zdravstvene zaštite, nego socijalna. I pre svega ovde se sve svodi na samo što se tiče same nege. Dakle, nega je nama najosnovnija. Hvala Nemanja što ste nas ovde danas ugostili i što brinete o starim ljudima. Sve najbolje.